Džester Aja, pozdrav iz sela. Evo Balkan kuhinje, da vas pitam, volite li jesti ovo? Ledeni grah iz frižidera. Ako ste za grah, hajte bujru. Znači, leden grah iz frižidera. Vidite što je, kako miriše. Kruh. I glavni sastojak uz ovo je crveni luk. Omiljeno, znači nikakva druga salata, nego probajte to. Leden grah iz frižidera, kruh i crveni luk. Pa da, bismillah.